Petar Priljeva iz Golubinaca je beba iz blizanačke trudnoće, rođen u 25. nedelji sa svega 810 grama. Kao posledice moždanog krvarenja sa samo 2,5 meseca, dijagnostikovane su mu dve dijagnoze, cerebralna paraliza i epilepsija. Na humanitarnoj žurci koja je organizovana u Staroj Pazovi za ovog šestogodišnjaka prikupljeno je oko 430.000 dinara. Skupljale su pare za matične ćelije, koje sad ne možemo dodimo pošto je u Ukrajini rat, ali sad trenutno skupljamo za vježbe, za razne, kako bi rekla, te pomagala koja njemu mogu da pomognu. Trenutno nam dolazi žena iz Indije koja radi vježbe sa Petrom svaki treći dan i mogu da kažem da je dosta napredovao. Petar je jedno, kako bi rekla, borbeno dijete koje ne zna, ne postoji granica za njega kako se zove da on odustane ili nešto. Mislim, po rođenju rečeno je da će biti biljka, da će biti vezan za kiseonik i nešto. Dete koje sad, da neće moći da jede, dete jede sve normalno, ne pasiramo, znači, kako bi rekla, žvaće. Na žurci se tražilo mesto više, a preko 20 izvođača se odazvalo organizatorima, predstavnicima agencije Gala Moment i Exit Bara. Sve to vraća nadu u ljude i budi humanost koju ponekad i zaboravljamo. Moja mama je inače vaspitačica i tako smo kroz priču pričali. Ja nisam ni znao da ona ima u vrtiću dete sa, kako se zove, posebnim potrebama i da je u pitanju epilepsija i ostale stvari od čega je bolestan. I onda smo tako došli na ideju da ja imam agenciju za organizaciju događaja i bilo bi dobro, eto, lepo da napravimo neku humanitarnu žurku. Dosta ljudi mi je reklo, neke firme su se čak aktivirale i rekle su ako ne bude mogo da dođem, da ubacim u kutiju, poslaćemo na račun, tako da, eto, sva pomoć je za malog Petra potrebna i dobrodošla. Svim dobrim ljudima koji su inicirali i podržali događaj, neizmerno je zahvalna Petrova majka koja, iako samohrana, bori se hrabro za bolje sutra svog sina. Mislim da sam dokazala koji sam borac i da ne odustajem. Mislim, ne mogu da očekujem da će on biti zdravo pravo dete, ali mogu da mu olakšam njegovo detinjstvo da bude, kako rekao, da može danas sutra da sam sebi uzme da jede ili da se obuče ili da uzme pije vodu ili tako nešto. Mislim, to mi je cilj. Sredstva za lečenje su porodici konstantno potrebna. Ako ste u mogućnosti, pošaljite SMS poruku sadržine 1007 na 3030 ili uplatite sredstva na račun koji vidite na ekranu. Pošaljite SMS za mog brata Pecu da pomognemo mom Peci da ozdravi.